Posle svega što sam preživeo 90. godina, verovao sam da me više ništa ne može uplašiti. Pravi pakao za mene počinje tek kasnije, kada sam se vratio kući sa ratišta. Bogdan je bio čovek koji je svašta video i proživeo. Kao ratni vojni veteran video je ono najmračnije što može iznedriti iz duše čoveka. 90-ih je proživeo pravi horor, ali ga ništa od toga nije uplašilo kao ono što mu se dogodilo kod kuće. Ali pre nego što vam to budem ispričao, da se vratimo na početak. Bogdan je imao prelepo detinjstvo, a kasnije, kao adolescent i mlad čovek, uživao je u svim lepotama koje je donela bivša Jugoslavija. Dobro društvo, provod, odlična muzika, putovanja, radne akcije, uspomene iz studentskih dana, prve ljubavi, razočarenja. Sve je to imalo posebnu draž. Potom služenje vojnog roka, gde je upoznao dobre ljude, prave drugarčine za ceo život. Posle vojske sreo je ženu svog života. Venčali su se, dobili decu. Sve je to išlo svojim prirodnim tokom. I o tom vremenu se Bogom dan čovek uvek rado prisećao i još radije govorio kad god bi ga neko upitao. A onda je usledio onaj mračan period o kom nije voleo da govori. To ga je promenilo do srži. Nastupile su zlokobne 90-te. Mnogi ih pamte po lošim stvarima. Raspad Jugoslavije, nemaština, inflacija, anarhija u državi, sukobi. Bogdanu ubrzo stiže poziv na vojnu vežbu. U kasarni sreće svoje stare drugove iz vojske. Reakcije su bile iskrene. Pa gde ste ljudi? Dugo vas nisam video. Pajo, šta si pustio te brkove? Jedva sam te prepoznao. A i nekako si ostario. Daj, ne zezaj, Bogi. Ništa se nisi promenio po tom pitanju. Stara četa je ponovo na okupu, a mislio sam da vas nikada više neću videti. Ej, baš mi je drago što vas vidim, no sa ovakvim ljudima ima bre sve da ih pokidamo. Tom dobrom raspoloženju je ubrzo došao kraj. Pojavio se najomraženiji oficir, poručnik Janićijević. Odmah je krenuo da zavodi red. Alo, vojsko! Šta je bre ovo? Jel ste došli na matursko veče ili da branite svoju otadžbinu? Svi u stroj! Disciplina je morala da se održava svaki dan. Za to se pobrinuo poručnik lično. Kad god bi se neki vojnik opustio, ovaj je odmah nastupao. Takav je bio po prirodi, prek i zamerljiv čovek. Koristio je svoj čin kako bi drugima nametao svoju volju. Bogdan je bio sušta suprotnost. Vedre naravi, šaljivdžija, komunikativan. Od samog početka je među njima vladala loša hemija, a može se reći da je poručnik bacio pik na njega. Od svojih ljudi je tražio da daju sve od sebe, čak i onda kada za to stvarno nije bilo potrebe. Govorio je da ih na ratištu niko neće maziti i paziti, i to je bio njegov moto. Tako jednom tokom vojne vežbe
naredio da trojica vojnika prenesu minobacač sa tačke A na tačku B. U pitanju je bila ogromna razdaljina, a oruđe poput minobacača nije bilo uopšte lako. Tada se Bogdan obratio s poštovanjem. Gospodine poručniče, dozvolite, uz svo dužno poštovanje, ali mislim da je lakše da rastavimo minobacač. Ovako ćemo se samo bespotrebno mučiti. Svako od nas trojice neka uzme po jedan deo. Stići ćemo i brže i lakše do pozicije. Poručnik je poludeo. Vojniče, ti se to praviš pametan? Znaš li gde ti je mesto, vojniče? Našao si meni da objašnjavaš vojnu strategiju. Meni, najboljem pitomcu Vojne akademije. Ti si običan prašinar. Tvoje nije da misliš, nego da slušaš i ispunjavaš naređenja. Ja sam taj koji donosi odluke. Ni Bogdan mu nije ostao dužan. Džaba sve, gosin poručniče, kada pravite katastrofalne greške. Ovaj vaš potez nema ni malo smisla ni logike. Eto, toliko o vašoj vojnoj strategiji. Tu su krenule i uvrede. Poručnik nije birao reči, ali mu ni Bogdan nije ostao dužan. Nije dao na sebe. Ostali vojnici su morali da se umešaju da ih razdvoje, jer bi sigurno došli do tuče. Ubrzo je poručnik prijavio Bogdana, te je ovaj kažnjen i uklonjen iz voda. Odvojili su ga od njegovih drugova. Ovi su ubrzo raspoređeni na borbene pozicije, a Bogdan je razrešen sa službe. Drugovi su poslati u Vukovar, a on se vratio kući razočaran i ponižen. Vratio se kao dezerter. Tako se i osjećao da je izdao svoju zemlju, svoje drugove. Ni sa kim iz kuće nije govorio, iako su svi pokušavali da dopru do njega. Samo je sedeo ispred televizora i pratio vesti vezane za aktuelne događaje. Žena je pokušavala da razgovara sa njim. Videla je da ga nešto muči. Srećo, molim te, pričaj sa mnom. Šta ti je, reci mi. Reci mi šta te muči. Ispričaj mi, bit će ti lakše. Deca su takođe pokušavala da pričaju sa svojim tatom, ali bezuspešno. Kao da ih nije čuo. Samo je sedeo i netremice gledao televizor. Jedne noći, dok je kiša neumorno tukla po krovovima, u gluvo doba zazvonio je telefon. Zazvonio je nekoliko puta, a onda je Bogdan ustao. Podigao je slušalicu. Halo, reče pospano. Sa druge strane linije začuo se poznati glas. Doduše bio je malo prigušen, čudan i nekako dalek, ali odmah znao ko zove. Gde si, Bogi? Izvini što te zovem ovako kasno. Samo da ti javim da sam obrio brkove. Morao sam, naterao me onaj ludi poručnik. Ako si mu rekao sve ono, baš mi je drago da mu se neko suprotstavio. Da sam se ja pitao, ne bih vas ni razdvajao, nego udri stoku da oseti kako bije seljačka ruka. Pajo, imaš li ti predstavu koliko je sati? Otkud ti? Gde si? Šta radiš? Evo, zovem te sa fronta. Kidamo ih, nemaju šanse. Džaba im na oružanje i sve kad su... Mada ne psujem sad. Šteta što nisi ovde sa nama. Da osete šta znači kad je stara četa u punom sastavu. Slušaj, moram da idem. Sprema se nešto. Zbogom, stari. Ostaj mi dobro. Pajo. Nije stigao da ga pita ono što je imao, jer se veza prekinula.
Mnogo toga mu nije bilo jasno. Sa brojnim pitanjima vratio se u krevet. Samo što je legao i baš je počeo da ga hvata san, kada se ponovo začuo telefon. Skočio iz kreveta i u sočnu psovku se uputi ka dnevnoj sobi. Javio se besno. Halo! Gde si, šmekeru? Našli da si glavna tema u četi. Svi pričaju o tebi. Kažu, sad bi nam dobro došao onakav vojnik. Gorane, jedva te čujem. Ma šta je ovo? Jel se vi to zezate sa mnom? Nemate pametnije posla nego da me zivkate u pola noći. Da si ovde, Bogdane, ne bi nam oni prišli ovako blizu. Tu su, na 100 metara od bunkera. Osvojili su prvi rov. Da si ovde, oterali bi ih do pakla i nazad. Ništa te ne čujem, Gošo. Ponovi, mnogo je loša veza. Samo da si ti tu, sve bi bilo drugačije. U tom trenutku, sa one strane linije, začulo se režanje automatskih pušaka. Moram da idem. Čuvaj se, brate. Gorane, jesi li tu? Veza se prekinula. Bogdan je sa slušalicom u ruci stajao zbunjen. Gledao je u nju, kao da će tako shvatiti šta se ovo dešava. Spustio je i krenuo nazad. Nije napravio ni par koraka kada je telefon ponovo zazvonio. Podigao je slušalicu, ali ništa nije izgovorio. Sa druge strane čuli su se i jezivi zvukovi. Bile to mešavina dubokih zvukova, pucnjave, jauka, šuma i glasova iz 1000 grla. Nije mogao da kaže šta čuje, ali je u srcu osetio da nije dobro. Iz svega toga uspeo je da prepozna jedan glas koji je nadjačao buku. Bio je to Predrag, njegov najbolji drug iz vojske. Bogdane, brate moj. Ti si srećan čovek, znaš li to? Nisi svestan koliko si sreće imao, što nisi ovde sa nama. I to zbog onog glupog minobacača. Bogdane, mi smo svi ovde. Svi. Osim tebe. Glas se nakon toga utopio u moru drugih i zauvek se utišao. Opet se čuo neprirodan šum, pucnjava i jauci, pa se veza prekinula. Bogdan nije znao šta je upravo doživeo. Šta god da je to bilo, nije mu se svidelo. Sve vreme ga je pratio loš predosećaj. Teške misli motale su mu se po glavi. Pozivi mu nisu davali mira. Danima je razmišljao o tome, prevrtao svaki mogući scenario i nijedan mu nije donosio olakšanje. Na kraju nije mogao da izdrži i okrenuo jednog svog prijatelja, koji je također radio u vojsci. Druže, oprosti što se javljam ovako iznenada, ali treba mi jedna usluga od tebe. Šta si sad napravio, crni Bogdane? Prošli put sam te jedva spasao robije. Bojim se da sada neću uspjeti da te izvučem. Ne radi se o tome. Voleo bih da znam kakvo je stanje sa mojim vodom, koji je poslat za Vukovar. Tu su moji drugovi iz vojske. Zvali su me pre par večeri, pa želim da znam šta se tamo dešava. Halo, jesi li tu? Tu sam. Samo razmišljam da li sam te malo čas dobro čuo. Rekao si da ste zvali drugovi. Tako je. Bilo je gluvo doba noći.
sata. Oni koji su poslati u Vukovar iz te jedinice? Jeste. Bogdane, to je nemoguće. Nemoguće su te oni zvali. Naše utvrđenje u Vukovaru je pregaženo. Oni su ga preuzeli. Ceo vod je pao, on više ne postoji. To se neki bolesnik našalio s tobom. Jesi li siguran? Da li si 100% siguran u to što mi govoriš? Jesam, 100% sam siguran u to. Evo upravo držim dokument o našim gubicima sa tog dela fronta. To je 10. vod. Odakle si ti nečasno otpušten? Svi su poginuli pre 40 dana. Ceo vod je izbrisan. Zbog toga sam te pitao da li si siguran da su to bili oni. Druže moj, to se neko opasno sprdao s tobom. Verovatno jer znaju kako si prošao, da su te poslali kući, pa da ti dosoli so na ranu. Ili, u najgorem slučaju, da se neprijatelj nekako dočepao broja telefona, pa su odlučili da se bolesno našale sa tobom. Drugog objašnjenja nemam. Žao mi je što sam ti saopštio ove loše vesti. Da li mogu još nekako da ti pomognem? Ne, u redu je. Hvala ti. Drži se, druže moj. Čujemo se i vidimo kad sve ovo prođe. Iz prikrajka je sve to prisluškivao Bogdanov sin. Imao je svega 9 godina, ali je bio neverovatno bistar i pametan za svoj uzrast. Shvatio da je otac čuo nešto što ga je pogodilo. Nešto što ga je duboko povredilo. Šta god da je čuo, to ga je danima proganjalo. Sve je prevrtao u mislima bezbroj puta. Prvo poziv od svojih drugova, pa onda ono jezivo saznanje da oni više nisu među živima. Gde si, Bogi? Samo da ti javim da sam obrio brkove. Morao sam naterao me onaj ludi poručnik. Evo, zovem te sa fronta. Kidamo ih, nemaju šanse. Šteta što nisi ovde sa nama, da osete šta znači kad je stara četa u punom sastavu. Da si ovde, Bogdane, ne bi nam oni prišli ovako blizu. Da si ovde, oterali bi ih do pakla i nazad. Samo da si ti tu, sve bi bilo drugačije. Tu su. Osvojili su prvi rov. Da si ovde, Bogdane, ne bi nam oni prišli ovako blizu. Bogdane, brate moj, ti si srećan čovek, znaš li to? Nisi svestan koliko si sreće imao, što nisi ovde sa nama. I to zbog onog glupog minobacača. Bogdane, mi smo svi ovde, osim tebe. Njegov sin je to primetio, ali nije znao šta zapravo muči njegovog oca. Prišao je i milim glasom ga upitao. Tata, šta ti je? Si dobro, šta se desilo? Bogdan je polako prišao i zagrlio sina. Bez jedne reči. A tata, a reci mi šta ti je taj čiko rekao na telefonu, što si se uplašio? Sine. Još uvek si mali. Ali tata, reci mi, nisam mali, ne plašim se ničega. Nisu to priče za decu. Ali obećavam ti, kada budeš porastao i dovoljno zreo, ispričat ću ti sve. Ustao je prvi gost, malo iznenađen činjenicom da baš on otvara događaj, ali opet bio je spreman. Očigledno da je u pitanju iskusan čovek koji je svašta video i proživeo i koji je spreman da o tome govori, čak i pred grupom stranaca. Udahnuo je i započeo priču jasnim,
sigurnim glasom. Dakle, ovako počinje prva priča iz ove knjige. Iz knjige Formido, mog dobrog prijatelja Vladimira Čitlučanina. Već jednu priču ste čuli iz njegove knjige. Ovo je druga. Inače, dok sam čitao ovu knjigu, ta mi je priča prva zapala za oko. I rekao sam i ovu definitivno moramo da snimimo. Tako da se iskreno nadam da ste uživali u ovoj adaptaciji. Ako vam se dopala priča, naručite knjigu obavezno. A kako to možete da uradite? Lepo. Porukom na Instagram profilu Formido ili putem maila. To ću ja sve lepo staviti ovde preko ekrana da se sve to lepo vidi. Tako da javite se čoveku, naručite svoj primerak jer vas ovde čekaju jako dobre horor priče. Tako, pre nego da krenem imam ideju. Tačno ovako u glavu imam sve. Od A do Š šta ću kažem. A kad krene ovde se slima, onda veze nemam. Zablokiram. Ona mene blokira. Ona me blokira. Ona mene blokira. Ja sam se skuvao. Ću dehidriram. Gotov sam kao da sam u saunu. Sad idem da gledam svetsko prvenstvo. Da pijem neko pivce. Skuva se, bate. Gotov sam. Još i ovaj šlem sam turio. Mlem. Šlem mlem. Da se zahvalim svima koji su učestvovali u realizaciji ovog videa. Hvala mom drugaru Krletu i što je učestvovao kao glumac i kao snimadžija. Njegova produkcija je na Isus Digital, tako da čekirajte na YouTubeu, na YouTubetu. Hvala Ćofiju, mom drugaru. Hvala Đoletu. Hvala Aleksandru. Da napomenem da ovaj video ne propagira nikakav nacionalizam, nikakvu netrpeljivost, nikakav poziv na sukobe, na nemam pojma nija šta. Već ovo je čisto umetničko izražavanje. I svi koji budu započeli bilo kakvu raspravu u komentarima bit će blokirani. Ona mene blokira. Također hvala i Vladimiru koji je i sam odigrao više uloga ovdje u ovoj priči. Hvala i njegovoj ženi i sinu. I oni su isto tumačili svoje uloge ovdje. Tako da, ljudi, hvala vam. Ako vas zanima šta se dalje desilo, ostavite komentar. Ako vas zanimaju druge priče iz knjige Formido, naručite vaš primerak preko Instagram stranice Formido koja se nalazi u opisu ovog videa. Do sljedeće epizode, veliki pozdrav! To bi bilo to. Još jednom hvala na pažnji. Pa se vidimo vrlo brzo. Uz neku novu priču. Ne znam više. Ne znam više šta da pričam. Će mi ispari mozak od ovu vrućinku. Ajdu zdravlje. Će se vidimo. Ćao. Pošle žene da farbaju jaja.